Moje ime je Radovan Rašković, direktor ZZ Buđanovci. Nalazimo se u ataru sela Buđanovci na parceli Žike Jovanović, koji je naš, da kažem, već dokazani kooperant, kako u dužini staža, koliko godina radi s nama, tako i u prinosima. Kao i prethodnih godina, Žika se odlučio za sortu Sofru koju distribuira RVA i mislim da nije pogrešio, što se može iz priloženog videti. Sad se vraćamo malo u jesen, znači setva je obavljena u drugoj dekadi oktobra meseca, tako da je izbegla, da kažem, ono nije baš u najranijem roku setve, gde ovde ima virusa mozaika i žute patuljasti ječma, ovde je, da kažem, sve u najboljem redu. Primjenjene su, znači, sve agrotehničke mere, što je već, da kažem, u standardu pšenici, koja nekad nije bila toliko zahtevna, sada je i tekako. Očekivani prinos u aprilu i maju bio naš, kao i svih ljudi ovde s kojima smo svakodnevno u kontaktu, pa ne znam, da kažem, 6,5-7 tona je bilo onako prilično daleko. Kako je vreme odmicalo i sa prvim otkosima se taj apetit povećao i mislim da će ovde, da kažem, biti prinos izuzetan. Znači Sofru RVA koja je u rangu, da kažem, ranih sorti i prinosi su, znači, od 7,5 do 8,5 tona po ha. Mislim da će ovde doći i više od toga. Mi smo ove godine, što se tiče Sofru, mislim da je na 30 do 35 površina i još jednu sortu Solencaru polako uvodimo, koja treba da, pa možda i nadmaši Sofru. Tako, vidjet ćemo u narednim danima, mislim da će to biti na nivou Sofrua, a očekujem nešto više, pogotovo što ja na nekim svojim površinama, eto, imam Solencaru.